spomenuo uopšte život. Ima veze sa našim svetom i životom. I sliku nekako da programiš i da budeš tu i da ne budeš. Kao koment, kao taguj, kao. Da ćemo. Da ja vam unutra vrne duo toliko. A da, ne možeš. Rekam, zaključeno. Ništa, šetam. Ajde. Tamo do hotela nas. Ajde. Ajde i to slikanje da se pregrmi nekako, ali moment, to, ti komentari, to, kapiram da se ona šarla da je bilo nezlonamerno i da je bilo, ono, da nije pazila, kapiraš? Sad ćeš mi to kad ti ja tako. Da, nas tepa ovo, ono, razumeš? Znam. A imam isti problem što ja ne ima. Možemo da uđemo od u sredinu hotela. Tu je toplo, a i mogu da pušim tu. Možda se pušim? Da. Ove, znaš šta još pora? Što... Što imam nesličan problem kao ona, ali... I znaš u kom sam ti ja to zavljala? Zona sam... E, kao, okej, okay, meni je... Mate će da, ne znam, pročeska s Maju, meni će da zasmete, ja ću da mi zamerim, ali neću da mi on zamera što sam časkala s Miljkovićem, Ensurom i ovim Milanom. A drugo je to, bre, jebo. Znam, ali to ću ti kažem, ja neću da mi se zamera, a ja ću da zamerim. Na. Taj moment imam i ja, znači, kapiram taj moment, tako ženski, kao, ja znam da sam čista, ja znam da neću, ono, neću da on to radi. Razumem taj glup moment u ženskom mozgu, ali... Kad je duga veza u pitanju, za to nema prostora. Pa ne, mogu, ajde, Bori, rekli neko, nemoj se bat, kao nisam stup. Ko ti kaže da ja govorim njoj da je stup, odmah on ide na to, nisam stup. Radi onda šta hoćeš, jebo. Sad znaš da sam ja to uradio. Upravo si. Rekla sam. Kao šalila se. Znači, evo, sad poredim da sam u dužoj vezi, nema prostora za to. Ni za te, evo, sad ću ti kažem situaciju. Ja kažem, Mati, nemoj da komuniciraš s mamom, nemoj provodiš vreme sa njom, on kaže, neću prvenstveno zbog sebe, pa onda zbog tebe, i ja, i meni smeta, da. On mi kaže, ne kaže mi ništa za Miljković, zato što smo imali konflikt. Kao, kapiram, svima bi smo, sad sam i Marka pitao, i Marko isto kaže. Kaže, kapiram da ste pa bili dobri. Pa što me nije rekla to, na primjer? Nego kao usetila se, kao podsjeti Mati, ja nju kaže svaku jebenu situaciju unutra. No, bravo si. Rekao sam joj. Sad se kao si, jao, kao, ha, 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 setio se. No, pravo si. I onda ja odem i pročeskam s Miljkovićem i on mi kaže, ne kaže mi ništa, nego me gleda. Ja kažem, šta je problem Miljković? Znači, ja znam, svesna sam da radim nešto što ne bi trebalo. Imali su konflikt, ne treba da budem sad u, ne znam, ja do ja odnosima, da časkamo, da se smijemo, hi, hi, ha, ha. I napušavao mi dečka pre dva dana. I opet, znaš, kao, šta ti meni to zameraš? Ti si, i onda ja prekrenem pravatno šta je on radio. Tako da kapiram tu žensku glupost, taj moment, kao ja mogu, on ne može. Razumem to, ali za to stvarno nema prostora u dužim vezama. Znaš, nije on kao da je neko sad razumio da je Bora ili neko, nebitno, ko je drugi. On je nije drugi, brate, niti prijet, niti ništa. I onda ona meni kao, oj, kao, ajde. Ja dobijam nere napade za Maju s kojom ništa nije imao, za Minu i to u vezi od 2-3-4 mjeseca iz realitija. A vi što živite zajedno i sve, kapiram ti. A ružno je. Ne, 100% sam na tvoje strane, ružno što se tiče ovih stvari. Sećaš se oni glupi što sam rekao za baterije, ono, glupa situacija pa se oni iznervira i naljuti. A ovo je da kažem ono nešto već... To je taj moment što Filip Đukić rekao, ona ne razmišlja, ona ovo, ona ono, dobro, Iva to radi sve svesno i namerno. Ali taj moment da ženske glupoće, aj se, koga bri, znaš ono, i da je u malom mozgu opet će da kaže i da lupi glupost i neće osetiti kao težinu zbog nečeg što je radila, a svesna je da je pogrešila. No, zna da ne treba, zna da je pogrešila, ali kao, znaš ono, proći će. Imam ja... Zato što sam ja takav, zato što ja generalno se ljutim minut i po, razumeš? Ja imam taj moment. Zato kažem, ne razumem, ali ne opravdavam. To je te ženski moment. Ja mogu, on ne može. Ja znam da muškarci su drugačiji, žene su drugačije i to. To za Zoom je glupo, sedali smo tu i Šopić i ja. Zoomirali smo svaku sliku, gledali face, birali, najljepše brisali, te kažemo ružnije slike, Kemezi birala. Bez veze baš. Što nije rekla da kaže lepo jebot, ja nju kažem svaku situaciju. Jebot. Da, ba, da. Da je ona nije razumela šta da zna da bi nešto negde smetala, bi brate sve objasnio i rekao, razumeš. I straha da se ne naljutiš. Pa ne, nego ti kažem, tu je zna sve to i tako, razumeš. To je taj moment, svesno sam pogrešila, ali mislim da ni, neću da ne, priznam. Ne, ona uvek se seti kada je posjeta, ona, ja, da, kao, da. I ona to kao nije ništa, kao, ja, da, ona kao, znaš, ona će to kao da nije ništa.
Baš bez veze. Ja, na primjer, ja bih rekla Mati, ali da se vratim na neke prethodne duže veze, ne bih rekla, prećutala bih. I da sam se izlanula i bilo bi mi teško. Imala sam situacije da uradim, napravim glupost, kažem nešto što ne treba, lajkujem sliku koju ne treba, nešto uradim, razumeš, što ne treba. Ja. Sretnem bivšeg, on mi se javi, ja mu se javim i proćaskam 5 minuta, ja kažem, samo mi je mahnuo, nisam uzvratila, otišla sam. Ne kažem celokupnu situaciju. Jer nisam znao, jer sam pogrešno odreagovala u momentu, iz ženske gluposti. Kapiraš? Ali opet, samo moment nepriznavanja i pravljenja toga da je sprnja šala, pokušam da ublažim situaciju jer sam svesna da sam pogrešila. Ona je svesna da je pogrešila. Ali žensko neće priznati. A kao kezis, kao ne ništa. Evo, pravo si 100%. Nema šta. Ćeš jedan krug? Ajmo polako na kuću tamo, hoćemo da počnemo sve. Možete će i ušli unutra? Mogu ti. Ne čuje se ništa. Nisu. Gde je kockica? To me nervira. Kaži, brate, ili je... Ovo je bespotrebno, to je morala da kaže. Ženska popsa. I sam tim što ti nije priznala da je svasna da je pogrešala. Sam tim što ti nije rekla da je svasna da je pogrešala. Krivo mi baš neću se sada toliko tih stvari. Niti da dolazi do tih stvari. Ali opet ja sam ti ono za ono ljudske greši tipom, tako da. Namangava, teke lava, šutka. Lagano, skoro nemoj sada se svađati, da znaš da neće, prije ima šanse, prije zamrta. Pa ne, ću bre, moram pogrešiti. Neće svađati neko, brate, ne. Skuliram, pa to.